predsednik vlade Dragiša Pešić može da se kreće. To je aktivno stanje, aktiv. A može da bude predsednik vlade Dragiša Pešić, može da bude kreten. To je pasivno stanje. Ne, molim vas. To je glagola kretati, nije to uvredljiv izraz, gospodine Mičnoviću. Nije to uvredljiv izraz. Nije, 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 nije. To je od glagola kretati, ja sam bio jasan do kraja. Dakle, može da bude, može čovjek da se kreće i može da bude kreten. Ako ga neko drugi kreće, nema on sam pogonski mehanizam za kretanje. Ako ste vi mislili da je to uvreda, taman posta, gospodine Mičunoviću, tako jednog umnog čovjeka i vizionara, ne bi mi palo na pamet da uvredim.